Ajmo, da vidimo kako deca skijaju. A znaju. Da kijaju. Te ja ode kroz šumu. Iko ne ubrzavaj. I ne usporavaj. Idi srednjije. Eno je Teja tam, ajmo. Vamo. Tako, polako idite. Ne, idemo ovuda, idi do kraja. Idemo da vidimo šta si naučio u školu. Iko, idi desno, ne ubrzavaj, koči. Koči! Idi desno do kraja da vidimo tik-tak, ajde. Aj za tatom, ajde. Bravo, majstor. Jel dosta? Gde je sestraca? Sestraca je bila tamo. Ajde, ajde. Čekaj, stani da je nađemo, negde nestalo. U šumu.